Šta misliš o kandidaturi Kaleta, gospodara Vremena, za predsednika? Kale bi pobedio definitivno na izborima. Znači, kakav Vučić, Vučić je pička, znači, Kale. Da bi ja ono... Onako, o, da staviš ono, brate, brale, ono, kako se zove natpis, život je kratak, pojedite batak svi. Da, da. Brate. Znači, sviđa ti se? Sviđa mi se, brate. Originalno. Originalno, brate. Original? Original, brate. Šta ti misliš o tome, šta ti misliš o tome? Pa ne znam, brate, samo da skine to Kurčića s vlasti. Može ili ti ili Beli, brate, sve jedno. Znači, ja ili on, i Beli. Kale, Kale, mora Kale. Kale. Ili, a, Kale na prvo mesto, samo da skine to Kurčića. Kale, Kale, Kale. Ja prvi, Beli drugi. Možemo, da. Ajde, ajde, ajde. Beli, drugi. Samo jako. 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 Samo jako, samo jako, samo jako, ajmo svi ovako, samo jako, samo jako.